Ovde se skuplja najtrezveniji i najborbeniji i najsvesniji deo našega naroda, trenutno. Svi vi koji od 20. juna do danas, bilo da dolazite subotom, bilo da dolazite svaki dan, ovde provodite vreme sa nama, vi ste mi dokaz da sve ono što sam do sada izgovorio i ovo što istrajavamo, da sam u pravu i da to ima itekako efekt. A sada biste vi shvatili koliki je problem ovo što se dešava i koliko je problematično što se mi okupljamo, samo razmislite zašto se u Beogradu uvode ove vanredne mere. Zašto se zabranjuje, evo sad skupovi su preko 500 ljudi na otvorenom zabranjeni, u zatvorenom do 100 ljudi, verovatno će se pooštravati. Zbog koga se to uvodi i gde su ti skupovi sa 500 i više ljudi, ja samo znam za ovaj. To je dokaz da i te kako smetamo. I zbog toga je ta epidemija korone. Ovde su hiljade, hiljade ljudi prolazile za ove tri nedelje. Ja ne znam ni jedan slučaj da je neko dobio koronu. Ja sam se slikao sa hiljadama ljudi i razgovarao, nikakvih zdravstvenih problema nemam. Pa gde je ta korona? Ja sam snimao sve događaje, nikakve korone nemam. Nisu mere zbog korone, nego zato što ih nerviraju i prave veliki problem protesti. Sigurno nisu mere zbog političara i bojkotaša koji sa maskama tvituju s kuće. Jedini smo mi na ulici. I ovde su ljudi različitih političkih opcija. Meni je najveća žal što vi ljudi niste lideri političkih opcija. Da ste vi lideri političkih opcija i da vi predvodite srpski narod, mi bi davno završili sa psihopatom preko puta. Drugi pokazatelj koliko ima efekta ovo što radimo je što i dalje Numa Medija izveštava ovim skupovima. Da nema Srbin Infa, pitanje je da li bi javnost mogla da sazna šta se dešava svaki dan, a naročito subotom ovde ispred Narodne skupštine. Ja nisam video ni jednu kameru, niti jednog novinara da ide i da priča sa vama, da vas pita zašto ste vi tu. Da vi kažete šta je vas motivisalo da dođete, šta vam smeta u Srbiji, zašto ste protiv vlasti. Nema N1, nema Nove S, nema Danasa. Samo Dejan Zlatanović i Srbin Info. To je drugi pokazatelj koliko smeta vam. Rekao sam vam da se ovde rešavaju naši problemi. Ovde je jedino mesto gde možemo da rešimo probleme i videli ste pre dva dana jedan dokaz toga. I videli ste koliki je zmaj od papira Aleksandar Vučić. Ono što ja uporno ponavljam i tvrdim, to je jedan običan zmaj od papira koji realno se ništa ne pita i ništa ne može da uradi. On je uveče na RTS-u izjavio, da ga parafraziram, da sam se ja pitao 7 dana bi stavio Beograd u karantin, a sutra studenti moraju da izađu iz domova. I šta se desilo odmah posle toga? Studenti su se skupili ispred domova i krenuli su ka gradu. Studenti su prepoznali gde je mesto gde mogu da reše svoj problem. Plato ispred Narodne skupštine. Iako su brojni pokušavali da im kažu sve je dogovoreno, vratimo se u domove, ta deca su došla na jedino mesto gde mogu da reše problem, ovde ispred Narodne skupštine. 43 minuta je trebalo Aleksandru Vučiću, tom onako hrabrom koji je rekao ja bi Beograđane zatvorio 7 dana u kući, da kaže, da povlači tu odluku i da natera medije da lažu, da se čuo sa nekim studentima i da su sve dogovorili. Sa kojim se to studentima čuo još uvek ne znamo, ali 43 minuta je zmaj od papira trebalo da pojede ono što je rekao. E, toliko je on jak. A sad zamislite da je nas 30.000 ovde. 30.000, ovde je bilo 2.000 studenta. Da nas je 30.000 na ovom platovu, koliko minuta bi mu trebalo da prihvati sve zahteve? Mi mu ne bi dali duži rok od sat vremena.
Jer koga briga što vam više prihvata, ako ne prihvati sve, uđemo u Skupštinu i razvlastimo ga pravac Bačvanska. Najjednostavnije. E zato kažem, moramo da se omasovimo. Ja sam pozivao sve političke opcije. Zašto ste ljudi pozivali ljude na bojkot kada sad nema na ulici? Nije to poziv, dođite, priključite se bilo kome, ne. Vi ste pozivali i bili ste mnogo vidljiviji u medijima nego bilo ko drugi, da građani ne izađu. I veliki broj ljudi vas je poslušao. I šta dalje? Spremate se za sledeće izbore? Pa zašto izlazite na sledeće izbore? Što ste onda bojkotovali ove? Za 4 godine, 2 godine, 18 meseci, za koliko god. Čemu ste onda bojkotovali ove? Pustite Vučića da može slobodno da radi sve što treba. Ne razumem. Znači, dužni ste pre svega vašem članstvu, vašim simpatizerima, vašim glasačima, svima onima koji su imali prilike da vas gledaju putem sredstava javnog informisanja i koji su poverovali da postoji neki plan i koji nisu glasali. Ne bi narod glasao bez obzira da smo svi mi političari pozvali da se glasa, narod ne bi glasao. Jer ovde 20 godina je već narod digao ruke od izbora, a pogotovo sada. Šta čekate, ljudi? Ja sam zato i rekao, ovde nema govora, nema pojedinaca. Ako svi se dogovorimo, a je, potpuno je suludo, ja koliko čujem, manje više svi pričaju isto. Svi kažu, izbori su nezakoniti i nelegitimni. I nije uopšte bilo milioni ljudi na glasačkim mestima. Nešto preko milion je možda izašlo na izbore. 25%. 75% ljudi nije izašlo na izbore i to svi znamo. Svi hoće slobodne medije, poštene izbore. I vlast i opozicija su se saglasili da je sudstvo i tužilaštvo kancer i najveći problem Srbije. To i narod zna. Svi hoće tehničku vladu. Pa ako svi pričaju isto, šta je onda problem da se to reši? Onda tu nešto ne štima. I svi pominju još jednu stvar. Ono što ćete svi vi isto reći, ono što ja znam 8 godina pričajući sa narodom. Po narodu svi su političari isti. I ne veruju nikome. I to je pošteno, jer za 30 godina svakako gološa smo se nagledali u politici. I videli smo da danas mogu da se najstrašnije pljuju, a sutra da zagrljeni prave kombinacije i dogovore. I videli smo da ruka ruku nije obraz obadvije, nikome nije falila tlaka s glave, niko nije odgovarao za 30 godina. I ljudi sa pravom ne veruju. I to konstatuju svi političari, naročito političari opozicije su počeli u zadnje vreme o tome da pričaju. Ako je to tako, zašto političari ne bi dali te garancije tom istom narodu koji njih podržava ili koji treba da ih podrži? Jedna izvesnost. Znači, ne skupljamo se da sklonimo Vučića, nego da promenimo sistem. Da ne bude sjaši Kurta da uzjaši Murta. Da ofikarimo glavu kao svaki put do sada, mi smo skidali glavu, a ostaje isti sistem. Ništa se nije menjalo. Ništa se nije menjalo, to više narod neće. Zato narod ne veruje i ne izlazi na ulicu. Ne veruje nikome. Ja prvi vičem, ne verujte Srđanu Nogu. Ali ajde da podržimo jedan koncept. Možda moj koncept i ovo što ja radim i ovo što od 20. juna svaki dan smo tu i što pravimo te skupove subotom i što smo održali narodne izbore, možda to nije dobro. Ja ne tvrdim da sam najbolji i najpametniji i da sam u pravu. Možda smo mi svi koji to podržavamo, eto, u zabludi. Ali ja ne čujem, a ne znam da li ste vi čuli, bilo koji drugi predlog, bilo koju drugu aktivnost. Pa da podržimo i taj drugi predlog i tu drugu aktivnost, ali ajte ljudi, dajte, predložite nešto. Ili je svima vama dobro? Narodu sigurno nije dobro. Bez obzira da li je glaso, nije glaso, da li je za Vučića ili protiv Vučića, svima nam je zajedničko da nam nije dobro. I svi bi mi da živimo bolje i da živimo u uređenijem društvu i da je zakon isti za sve i da se menja. Jedini, znači, problem se nalazi u političkoj kasti i ovim institucijama koje drže sistem, sudijama, tužiocima, rukovodiocima državnih organa,
njima jedino stalo da se ništa ne promeni. I mi to moramo da isteramo do kraja. Zato ja pozivam sve ljude, bez obzira na političko opredeljenje, da dođu ovde i da rešimo stvar. Ne da neko od nas uzme vlast, što se mene tiče, ako imamo konsenzus o ovim pitanjima. Ja sam spreman i da poginem, i da me nema nigde u politici, ali ajte to da se ostvari. Jer onda znamo za šta se borimo, za šta dajemo glavu. Evo, pominjali smo koronu. Čujemo često struka, struka, struka treba da određuje i kako treba da uredimo državu. Evo, sad nam struka određuje sudbinu naših života. Ko je ta struka? Kon, Kisićka, Srđan Janković i ostali sa televizije. Pa videli smo na šta ta struka liči. Te najsmešniji virus, te mi smo otporni, te umirat ćemo kao snoplje, ćemo da padamo, zatvaraj sve u karantine. Te prošla korona, mogu slobodno izbori, nema nikakve opasnosti. Te ajde odmah zatvaraj posle izbora, epidemija nikad gora, daleko gore nego na proleći. Jasno je svima nama ovde, bez obzira i oni koji se plaše korone i veruju nju, i oni koji se ne plaše ili ne veruju koronu, svi se slažemo oko jedne stvari. Toj struci je mesto u zatvoru. To dokazuje da nam sistem ne valja. Nijedan tužilac da pokrene postupak protiv te struke. Bilo koji zamenik bi mogao da pokrene postupak. Ima i koliko? 1600 tužilac. Nijedan. Pa ako mu i Zagorka Dolovac zabrani, on izađe i kaže u javnosti. Znači nijedan. E dok svih tih 1600 tužilaca i 2500 sudija ne promenimo, nama neće biti bolje. Bravo! Možda smo mi problem zato što upravo insistiramo na promeni sistema. Insistiramo na odgovornosti, jer za 30 godina niko nije odgovarao. Insistiramo da se političari obavešu. I to njima smeta. Ali svi vi koji ste u politici znajte, ne postoji drugi način i nema šanse da prevarite i zavrnete ovaj narod ponovo. To da vam bude jasno. A sada pogledamo primjer studenata. Znači, bilo je dovoljno da njih 2-3 hiljade dođe i tu poznim večernim časovima. Zamislite da su došli u 8 uveče, da je bila Vučićevo gostovanje u 5 i da su oni imali vremena da u 8 stignu, da nisu došli oko pola 12. Ovde bi bilo 20-30 hiljada ljudi, sigurno bi izašli da podrže decu. Znači, vidite koliko jedan mali događaj i greške koje će onda pravi svakodnevno mogu da totalno preokrenu situaciju. Zato njemu treba da nas zabije u kuće, da nas skloni sa ulica. Jer se plaši, ozbiljno se plaši. Ajde sad svi koji imamo probleme, a ja ne znam neko ko nema probleme, prilazite mi i danas mnogi su mi prišli, svaki dan mi dolaze ljudi. I pre nego što sam ovde bio na ulici, evo mogu da posvedoče i ljudi iz policijske službe Narodne skupštine, svako ko je došao u skupštinu i teo da ga bilo ko primi, primao sam ga. I stalno sam slušao probleme. Nikad mi niko nije došao sa nekom lepom pričom, nego sa nekom mukom. Svi naši problemi se rešavaju kad se skupimo ovde. Da podržimo jedni druge i da rešimo probleme svih nas. Bio sam na mnogo iseljenja iz stanova kada izvršitelji izbacuju ljude iz domova. Jedna od najmučnijih scena koju sam doživeo za ovih, evo, 39 godina života. Oko 4000 ljudi je iseljeno iz svojih domova. Svaka prodaja nepokretnosti u izvršnom postupku je bila uz krivično delo. Jer izvršitelju je stalo da dobije što veću cenu, zato što je njegova nagrada vezana za procenat. Kako onda da svaki izvršitelj prvo preko procenitelja umanjuje vrednost nepokretnosti, a onda prodaje za 30 ili 50% cene? On nema interes i računicu to da radi, osim ako ne ide koverta u kešu ili ako nije neko njegov kupio stan.
I to se lako dokazuje i to sve pada. Znači, vas 4000 u Srbiji, koji ste još živi, niste možda digli ruku na sebe, jer su mnogi iz očajanja digli ruku na sebe. I ko zna koliko još vas kojima ta opasnost visi nad glavom. Samo vi sa svojim familijama da dođete, to je 20.000 ljudi. To je 20.000 ljudi. Rešili ste vaš problem. Svi izvršitelji bi bili pohapšeni, procesuirani, a vi obeštećeni. Idemo dalje. Reke stavljaju cevi. Nemoguće je da neko kupi reku. Nemoguće. Niko ne može da bude vlasnik reke. Bez koverte ne može reka da se stavi u cevi. Brojni stanovnici Srbije su direktno životno pogođeni tako što su im oteli vodu. Brojni aktivisti su se bunili, išli su i širom mesta gde se gradi mini hidroelektrane i pravili skupove u Beogradu. Da li su uspeli da reše? Nisu. Dođete ispred Skupštine zajedno sa ovim porodicama koje smo pominjali za izvršitelje i rešimo i taj problem. Zato mi moramo stalno da ih pozivamo i da im objašnjavamo. Ne dopire ova informacija do svih. Nažalost, YouTube kanal Srbin Info ima domet koliki ima. Medijima ne odgovara ova priča i nijedan medij ovo neće pustiti. Ali mi svi treba njih da obavestimo i da im objasnimo da njihov problem se rešava za jedno popodne. Upravo ta izvesnost, ta garancija, ući će i njihovi predstavnici u Skupštinu kao narodni poslanici, jer je najmanji problem ko će to da radi. Samo da se obavežemo na papiru šta ćemo da radi. Ovde su sa nama 20 bile i majke otetih beba. I njihovi predstavnici su takođe, jedan veći broj, izabran 20 za predstavnike naroda, koje mi želimo da uvedemo u Skupštinu, jer bolje oni nego Vučićevih 250. I više narod zna tih 250 ljudi nego ovih 250 bezimenih idiota, da je možda poznat Lav Pajkić koji je tu stavljen jer bi mamu i tatu prodao, a kamoli bilo šta drugo. Sve te majke, možete li da zamislite bol da vam neko ukrade dete? Sve te majke mogu da reše i svoje zahteve za jedno popodne. I majke i očevi i njihove familije. Samo je potrebno da dođu jedno popodne. Isto i svi oni koji se zalažu za slobodnu vakcinaciju, takođe su bili 20. Svi koji su imali probleme, plaćali prekršajne prijave ili imali prekršajne postupke, koji imaju probleme sa vrtićima, sa školama, sa centrima za socijalni rad. Ajmo i vaš problem da rešimo vrlo jednostavno, ali svi da dođete jedno popodne. I mogu da nabrajam tako još do sutra. Čuli smo i za migrante što je Damijan pričao. Znači, sve naše probleme možemo da rešimo kad smo jedinstveni, samo jedno popodne se skupimo. Zato pričam, treba da se omasovimo. Jer niko ne može da rešava parcijalno probleme. Kome je jedini interes da se mi ne omasovimo? Pa samo sistemu i samo Vučiću. Zato se trudi da nas rascepka, da nas podeli, da svako za sebe se bori i za svoj interes da gura. Jer je sa njima lako igrati. Lako je to ugasiti. Ali kad svi imamo zajednički cilj, najmanji zajednički imenitelj, mi onda rešavamo sve probleme. Kada imamo izvesnost iz garancije, kada imamo slobodne medije i slobodne izbore, apsolutno je nebitno ko će da pobedi. Hajde nek se izjasne, neka napiše Aleksandar Vučić, čuli smo, 12. je došao na vlast jer je obećao vojsku i policiju nazad na Kosovo i nazad na granicu sa Albanijom, a onda je potpisao Briselski sporazum. Evo neka Mangup napiše, prodaću Kosovo i Metohiju, ne bi imao ni 3%, ne bi on prošao ovaj svoj cenzus. Ili bilo ko drugi. Ali niko neće da se izjasni i da se obaveže. Nemam problem ni ko je za NATO, ni ko je da izda Kosovo, ali napiši i unapred reci. Pa da vidimo onda šta narod podržava. A to je nešto što neće ni jedan. Ni jedan političar. Ja nisam upoznao. Evo, jedini u emisiji Đorđe Vukadinović, kad sam gostovao kod njega, je rekao za neke izbore gde se bude kandidat, on će napisati izjavu. Svi ostali sa kojima sam razgovarao beže kao, od izjave kao đavo od krsta.
To je ono što im najviše smeta. Smeta se da obavežu se za ono što pričaju. Jer znaju, jezik može da mlati, ali glava neće da plati. Tako je 30 godina. E, kad bude glava trebala da plaća, onda će paziti šta pričaju. Izjava! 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 Lako je završiti sa Vučićem. I studenti su nam pokazali pre dva dana i mi pokazujemo. To je jedna suva grana koja je gotova. Pa ljudi iz SNS-a kažu, on je bre budala, vidi sva lupeta i koliko laže. Sa njim se njegovi sprdaju. On više nikome nije autoritet. Podržavaju ga samo centri moći s polja i mediji. On samo u tom svetu virtualnom balansira, u realnosti ne. Mi nemamo državu, vi shvatate da nemamo državu. Zdravstveni sistem nam je potpuno rasulo i u kolapsu. Potpuno nam se raspao zdravstveni sistem. Obrazovni sistem takođe se potpuno raspao. Ko će da odgovara za to? U zadnjih 6 meseci, znači, ili 3-4 meseca, i obrazovni i zdravstveni sistem je u potpunom rasulu. Policija je isto tako. Mi imamo ministre koji se predstavljaju kao ministri, a nisu ministri. Istekao je mandat 3. juna, niko u svetu ih ne priznaje, jedino ovde su ministri u ovim medijima i u svojim glavama. Znači, nemamo uopšte ništa od države. Nikad u istoriji nismo bili u takvoj situaciji. Pa i kad je bio rat i kad je bila okupacija, nismo bili u takvoj situaciji. Potpuno se raspada. Šta više treba da se dogodi da bi se pokrenuli? A pitanje je dana kad će se desiti varnica, kad će ovaj bolesnik koji upravlja našim životima napraviti neku novu grešku što će nas isterati na ulicu. Ali tada nije cilj samo da idemo da ga obesimo. Ne. Tad je cilj, šta opet posle njega? Nećemo više ikada da nam se ponovi Vučić. Da li ćemo da čekamo da stvarno krenu da nasiluju migranti po našim kućama? Pa šta čekamo? Ja sam 2018. rekao, odnosno postavio pitanje, zbog toga sam bio razapinjan i napadan, nema medija, nema političara iz vlasti, iz opozicije, iz bitnih i nebitnih stranaka koji nije pljuno po meni i nije komentarisao me u negativnom smislu. Kada sam rekao, ako je Aleksandar Vučić i Ana Brnabić, ako su potpisali Dublinski sporazum i ako žele da nasele 1.200.000 migranata, sve su borci Islamske države u Srbiji, trebaju da završe na Terazijama. Ja i dalje stojim iza tih reči. Tako je! Tako je! Tako je! Tako je! Sećate se koliki su bili napadi na mene. Čak sam kasnije zbog tih vešala formalno izbačen iz stranke u kojoj sam tada bio. Zašto nije nikad pokrenut postupak proti mene? Znači, zvan sam u policiju, upala mi je policija u 7 ujutru u kuću sutradan odmah. Izbudila decu. I otišao sam, dao sam izjavu, sve sam ponovio, podnosio sam čak i prijavu krivičnu na zapisnik protiv lica koje je potpisalo Dublinski sporazum i nikom ništa. Ja bih volio da vidim majčinog sina, tužioca ili sudiju koji bi pokrenuo taj postupak. Jer da bi bilo dela koje mi se stavlja na teret, potrebno je pre toga da Aleksandar Vučić dostavi Dublinski sporazum i da kaže da mu je namera da naseli 1.200.000 migranata. E onda Srđan Nogo vrlo rado ide u zatvor, jer da, otvoreno sam mu pretio. Ja taj problem nemam, zato što znam da bi izašlo 1.000.000 ljudi na ulicu i da bi ga zakačilo na Terazije. Zato sam spreman da bijem. A on ne smije da kaže da je potpisao Dublinski sporazum. Sakrio ga, ne smije ni svojima da kaže da je Dublinski sporazum potpisan i da je njegov plan i da je dogovorio sa Sorošem i da je uzeo pare, kao što su svi iz regiona uzeli pare. I Tači, i Haradina, i Milo, i Bakir Izetbegović, i Plenković, i Zaev, za plan da se ovde nasele migranti, borci Islamske države. I zato to krije. Živimo u jednom svetu laži. Niko drugi neće ustati za nas. Ne možemo se osloniti ni na koga drugoga. Nema tih veličina.
Srpska akademija nauke i umetnosti, ja ne znam koliko već godina, možda i decenija, čuti. 15-20 godina, ne znam čemu služi Srpska akademija nauke. U javnosti možemo da vidimo samo neke profesore univerziteta koji nam žvaću jednu istu priču i koji su svi vezani ili za sadašnju, ili za bivšu vlast, ili za neke centre finansiranja. Takođe, potrošeni prodavci magle. Nema tih autoriteta, znači, nemojte očekivati. Nema medija, jer vas laže i N1 i Nova S i Danas, isto kao što lažu Pink Informer, samo je njihova odgovornost veća. Zato što svi mi, ogromna većina nas, koja je protiv ovoga režima i protiv ovog stanja u državi, gledamo na njih kao na opozicione i njihova suptilna i perfidna poruka je onda daleko opasnija i štetnija. To je onaj fake news kao što maticu ovog N1 i Nove CNN naziva Donald Trump. Moramo sve njih da razobličimo i da shvatimo da neće niko se boriti za nas, neće nam niko pomoći do nas sami. I samo upornost, samo istrajnost, samo tvrdoglavost, samo inat, zovite to kako hoćete. Samo to naše istrajavanje može dati rezultat. I već izaziva i nervoz, i bes, i kod vlasti, i kod opozicije. Jer sam, zamislite, opozicione lidere, da li je to Dragan Đilas, Vuk Jeremić, Boško Obradović, Lutovac, bilo ko. Svaki dan ja sam siguran da ih pitaju i njihovi članovi i njihovi glasači, ljudi, šta vi radite? Šta radite, imate i narodne poslanike, možete da uđete i da napravite šou sa sednicom Narodne skupštine. Pozovite članstvo na ulicu, pa to su borbeni ljudi kojima nije dobro, koji bi da skidaju ovo zlo. I oni ne mogu da razumeju to čutanje i tu apatiju. E, sad je suština. Da svi u glavama prelome. Znači, svi oni koji imaju te probleme koje sam nabrajao i koji misle da su ostavljeni. Jesu. Ali samo na ulici mogu da reše. Svi oni koji su protiv ove vlasti imaju snagu da se bore. I te kako ima smisla. Ajmo na ulicu. Ajmo da rešimo više i sa ovim režimom i sa ovim sistemom i da sredimo kuću, da možemo normalno da živimo, da se nikad više ne bunimo. I istrajmo ovde, ne mrdamo da to naše pobede, jer nema alternative. Mi ne možemo da ne pobedimo. Živela Srbija! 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 Ja opet se nadam da će doći i neke javne ličnosti i neki borci protiv ovog režima i ovog sistema da će se priključiti i podržati. Do tada mi ne mrdamo odavde, ostajemo znači i danas i bit ćemo i sutra i krenuli smo s organizacijom tribina. Odgovora to bi bilo to jer niko od nas ne želi da govori. I Damjan i ja, muka nam je što moramo da pričam. Evo odmah da vam kažem. Najradije bi da samo ćutke dođemo, dovoljno nas je broj skupio i kaže vam policiji, gospodo, pomerite se. Ajde, pomerite se i gotovo. Znači, niti sam željan govora, niti sam neki orator. Ja sam vrlo loš orator, zato što se orator rimuje sa nekom reči, što ja sigurno mislim. I nemojte da mislite, bilo je oni priča, ja o 20. trebali smo da se pobijamo. Nije nas bio ni dovoljan broj da možemo da odradimo zamišljeni plan i nije ni problem pobiti se. Rekao sam, najlakše je pobiti se. Samo kad moramo da imamo izvesnost šta će biti posle. Tad je onda najmanji problem, gospodo policajci, koji nemaju nikakav problem s nama, sklonite se, mi sigurno ulazimo unutra. A vi kako hoćete. Ako hoćete da slušate vaše šefove, nema problema, mi idemo kroz vas. Ali ovde potreban broj ljudi, znači, od kneza Miloša, od bulevara tamo, pa recimo do one, ono policijskog auta tamo. I gotovo, rešen problem. Do tada ja nažalost sam morao da govorim danas da bi vam objasnio smisao zašto smo ovde. Da bi, jer vi dajete nama i moć i energiju da istrajemo. Ja sam rekao dok je god jedan čovek bar stoji sa mnom, stajat ću i dalje.
I ja vam se iz srca zahvaljujem, jer vi ste zaslužni zašto ovaj bum traje od 20. do danas. Zato sam i dužan da vam pošaljem tu poruku kao povratnu energiju, da shvatite koliko veliku stvar ste uradili i koliki je vaš značaj. I hvala vam do neba svima i pozivam vas, znači, da istrajavamo. Trudit ćemo se da svakog dana ovde uveče budu tribine. Mi smo svakako svakog dana uveče tu, a ponovo se vidimo sledeće subote u 18 časova. Dok ne bude bio dovoljan broj ljudi, skupljat ćemo se. Kad bude dovoljan broj ljudi, ovo je gotovo.